Kuće u Smedovcu, mnoge stare čitav vek, na najbolji način govore o istoriji i dugoj vinarskoj tradiciji ovog kraja. Porodica Dragana Nikolića je u prvim godinama nakon Drugog svetskog rata imala 35.000 čokota vinove loze. Dragan je sada rešio da se vrati korenima i da tradiciju obnovi. Za rekonstrukciju kuće sa vinskim podrumom dobio je grant Evropske unije i GIZ-a od 2,3 miliona dinara. Ja sam počeo nešto da renoviram i u planu mi je bilo da ga renoviram ceo, da bi ostavili, jer to je u stvari istorija, ne samo moje porodice, istorija i celog naroda. Čime su se bavili, kako su živjeli ljudi, da ostavim potomcima, jer tako i kažu, ono što naslediš, sačuvaj, a što zaradiš možeš i da prodaš. I onda je, ja sam neke radove izvodio tu i imao sam u planu i dalje da radim. Pa se pojavila i ova akcija GIZ-a, tih sredstava iz tih evropskih fondova, koji su mi pomogli da ubrzam. Uradili smo krov, pre nekoliko dana završili krov i ovih dana treba da dođu da nastave da malterišu objekat. Uz podršku programa EU za kulturno nasleđe i turizam, Verica Crnogorac obnavlja u Smedovcu kuću iz 1934. godine u kojoj sada žive njeni roditelji, a ideja je da se bave seoskim turizmom. Grant od 20.000 evra iskorišćen je za uređenje fasade, stepeništa, krovne konstrukcije i za zamenu stolarije. Ideja je bila pre konkursa. Međutim, znala sam da nemam ta sredstva za adaptaciju cele kuće. Samo stolarija koja je drvena, koja vidite kako sad lepo izgleda, a izgledala je verovatno još isto tako lepo i kada je ta kuća zidena, košta jako dosta, zato što je to sve drveno i stvarno su ljudi fenomenalno to odradili. Tako da, prosto to je bila moja želja, ali iskreno nisam očekivala da će se jednog dana i ostvariti. I kada sam saznala za ovaj projekat, konkurisala sam, nisam bila sigurna da ću dobiti, jer je dosta ljudi konkurisalo. Poslednjih godina u Smedovac se doselilo 6 porodica. Neke da uživaju u zdravom okruženju, a druge da se posvete turizmu. Među njima je i Safet Bećerbegović, koji u selu kupio staru kuću, sagrađenu bez betona, od drvene konstrukcije i ispune od opeka. Moja neka ideja da obnovim ovu kuću, da je restauriram, da joj vratim onaj izgled kako je nekada izgledala. A onda je došlo do ideje zašto bi to bila samo moja kuća, zašto se ne bi napravile da to bude i kuća za goste, i tako je krenula cela priča. Umeđu vremenu je iskrsla priča GIZ-a za podršku razvoja turizma ovde u istočnoj Srbiji, pogotovo na ovom delu Rogljevo-Smedovac-Rajac. Ušao sam u tu priču i evo, krenuli smo sa projektom. Osim u Smedovcu, u toku je obnova starih kuća i pivnica i u Rajcu i u Rogljevu pod budnim okom Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Grantove, ukupne vrednosti 500.000 evra, dobilo je 40 domaćina.